Dositej Obradović, lav i zec. Lav, tražeći sebi ručak, opazi zeca kako spava u žbunju. Mogao je lako da ga uhvati, no videći malo dalje jelena, pusti se za njim. Zec se probudi i pobeže, a jelen također. Lav se tada vrati zecu, ali ga više ne zateče. On poče da liže usne i da maše glavom, vajkajući se, eto ti moje pameti, hoću jelena, a neću zeca.